Dobar dan, ovo su tri tačke. U životu je važno biti snalažljiv, sposoban i poslovan, ali u svemu tome nikada ne odustati od svojih vizija, želje i kreativnosti koja ne bi smela da ima granice. Moj današnji gost je prošao mnogo toga u zadnjih nekoliko decenija i posle velikog uspeha u svetu filmske distribucije, kojim se dugo bavio kroz svoju distributorsku kuću TakVision, odlučio da se okrene i nekim drugim stvarima u životu. Ovih dana hvata neke nove zalete, sprema nekoliko zanimljivih događaja u naredna tri dana, a dobio je jednu lepu nagradu. Zvonko Đorđević, dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas. Nisam znala ispod imena i prezimena kako da vas potpišem, pošto radite uvek istovremeno više stvari. Ok, ljubitelji filmova znaju kroz TakVision sad kad sam pomenula, iako se niste javno eksponirali, a sada već godinama vodite restoran Lorenzo i Kakalamba, koji je jedna od atrakcija velikih beogradskih. A vi za sebe kažete ste penzioner. Penzioner koji još uvek radi i koji smišlja, i to mene jednostavno inspiriše i volim da se bavim takvim stvarima. Iako ima to neku svoju predistoriju, iza svega toga stoji kolekcionarstvo, kako i za Lorenzo, i za taj novo otvoreni restoran Duke of the Duke, čak i za sam Tak. Za tu filmsku industriju je postojala prethodnica u skupljanju nečeg. Kao što sam skupljao filmove i imao u ono vreme, imao najveću kolekciju filmova na 5000 kaseta sa 7000 filmova i to sam držao u svoje spavaće sobe sa nekim pokretnim ormarićima i uveče sam bio okrenut prema filmovima, leđima okrenut prema supruzi i gledao sam sa zadovoljstvom te svoje kasete i jednog dana ta ljubav koju sam gajio prema filmu se komercijalizovala. Nastao je jedan video klub i posle, kao zanimljiv detalj, posle 10-godišnjeg rada kao vlasnik od jednog video kluba, dobio sam poziv od Amerikanaca koji su me iz tog ilegalnog dela posla, gledano sa strane Amerikanaca, što se zove piraterija, prebacili legalne vode i tako sam počeo da radim distribuciju filmova 25 godina. Dok se radi distribuciju filmova, skupio sam razne figure, figurice i mene je fascinirao, pogotovo figure u prirodnoj veličini. Pošto sam radio sa hollywoodskim studijima, odlazio često u Hollywood, tako sam došao do Jessica Rabbit, do Terminatora, Freddy Krugera, Bruce Lee-a, Jack Sparrow, Johnny Depp i veliki broj tih figura koje sam pakovao u svoj magaci ne znajući uopšte šta će jednog dana da se sa tim figurama i desi. Onda sam počeo skupljam lustere. Moja supruga je pitala, aman čoveče, šta će ti ovoliki luster? Ali to nisu obični lusteri, vidjet će ljudi na slikama. Da, to su ozbiljni lusteri, to su od Murano stakla lusteri, izuzetno skupi. Tu isto ima anegdota za te lustere. I dok je to sve jedno vreme pakovano u magaci, nešto od toga sam stavljao u bioskop po jednu, dve figure, ali magaci na 350 kvadrata je samo se širio. Ideja o otvaranju restorana kod mene je uvek postojala. I iz tog kolekcionarstva tih filmskih replika, ja sam jednostavno došao od toga jednog dana da ja hoću da otvorim restoran. Da, Lorenzo i Kakalamba je, ko što rekoh, i to je rekao svako ko je tu ikada u životu ušao, jedno toliko spektakularno mesto i toliko drugačije od svega. To je stvarno izuzetan restoran sa izuzetnom kuhinjom, pomenućemo je kasnije i neobično koncipiranom, ali evo pričamo sada o prostoru, u tu priču smo krenuli. Kada ste ga otvorili, koliko godina ima tome? Evo sad je 7 godina. 7 već godina. Ljudi su prvi put, evo i ja kad sam prvi put ušla, kao da sam ušla u neki Luna Park za odrasle. To prosto jako je teško percipirati koliko tu detalje ima i šta ste vi sve stavili. I onda su komentari bili, neko je rekao, jo Bože kakav kič, onda su ljudi počeli da kapiraju ceo taj koncept i to je postalo omiljeno mesto, ne samo Beograđana, nego mnogo stranci vole tu da dođu. Vole, stranci vole da dođu. Mislim da su oni u tim stvarima jednostavniji, ali predpriča za Lorenzo, što ja nemam nikakve veze sa interijerom, da sam interijerista, dizajner i tako dalje, običan gimnazijalac koji je jednostavno imao samo maštu. Ja sam imao tačno svoju viziju kako bi taj Lorenzo trebao da
izgleda. Imao sam strašno puno protivnika, kao što je i moja supruga, koja nije mogla se složiti sa takvim kičom ili s takvim kontradiktornostima u interijeru. A mene su te kontradiktornosti privlačile sve više i više. I u početku to su trebali vrhunski dizajneri grada Beograda da to sređuju od Liparta, Metrika, ne znam koji još nije, desetak ljudi. I oni su svi dolazili sa nekim svojim idejama. Ja sam pričao moj pogled, moj novac hoću ako mi možete ispuniti želju da bude. Da bude tako i tako. Nisu mogli. Ja sam krenuo sam to da radim sa jednom velikom grupom ljudi, od električara, molera, magacionera. I moram reći da je bila jedna gospođa iz Italije. Njen muž me snabdeo sa nameštajem koji je postavljen u Lorencu. I ona je došla i radila je 30 dana, noću samo. I ona je napravila, kad se uđe, pravo onaj zid od zlata sa, kako se zove, sa mostom iz Firence. I to je ona oslikala, slikala je samo noću. Sve ostalo smo, ja i ostali drugari, radili. Zanimljiv je detalj da je pokojni Đorđe Gec, arhitekta koji je priznati beogradski arhitekta, jedini je ušao, zapanio se i rekao: Zvonko, nemoj da ti neko dozvoli da zaustavi da ovo radiš. Ja nemam pojma da radim, ali meni je ovo strašno zanimljivo. Drugi su bili protivnici i to su se, na primjer, tamo arhitekta Mirko Raković, sećam se, bunio se, bukvalno, aman čoveče, ovo nema nikakve veze, ovo nema smisla i tako dalje. Ja ne mogu, većina ljudi je oduševljena sa interijerom, ali ne mogu da kažem da nema ljudi koji se i iznenade. Ja, na primjer, karakterističan slučaj je bio, to je se desilo bukvalno ispred mene, da je naša starija gospođa, ozbiljna gospođa, počela ručak sa potažu, čorbom i tako dalje i krenula da jede i pogled je bio upućen gore. I uopšte nije gledala u tanjer i normalno prosula supu i ovako je ostavila kašiku. Kaže, normalno se u restoranu gleda u tanjer, a ne u plafon. Ja ovde ne mogu da se skoncentrišem i ručan, ustala i izašla napolje. Tako da prostor ne prija svima, ali većini jednostavno je zanimljiv. Ali eto, pošto o Lorencu i Kakalambi se mnogo priča i za taj restoran znaju i oni koji ga još nisu posetili, sad znate ko stoji iza te ideje i ko je napravio tu neobičnu stvar. Zvonko Đorđević sa svojom suprugom, koja bi se ipak protivila u početku, čuli smo, ali ipak ona drži kuhinju i one sve bitne stvari sa ozbiljnim školama iza sebe. I to je koncept pirotske i svetske i italijanske kuhinje. Sukob je Firence i Pirota. I moja supruga koja je radila sa mnom u filmskoj industriji, u toj distribuciji, ona inače završila FDU produkciju i isto iz finskog biznisa, voli da kuva. I onda kad smo doneli odluku da otvaramo restoran, ona je otišla 2,5 godine u Firencu, mislim da se zove njena škola Fakultet Apicius, i ona je postala posle 2,5 godine master šef italijanske kuhinje. Ja sam odlazio, kako sam odlazio kod nje, zaljubio sam se u Firencu, našao milion tih detalja koje sam mogao da iskoristim, upoznao ljude. Znači, svako putovanje služi tome da se pokupi svašta, spakuje u kutije i nosi za Beograd. Ja mogu da kažem, na primjer, pošto sam uvijek išao kolima i počeo sam da nosim iz Firence, imamo te lutke što ih mi zovemo svetlane, kao lampe, ovako u prirodnoj veličini. Ja to natrpam u auto i nosim i kad dođem na carinu, kažu ovaj carnik, evo ga ovaj opet nosi neke svoje gluposti, ja stvarno nosim sve gluposti. Za njih kada pogledaju šta će ti lampa, ja moram spustiti prednje sedište da bi lampa cela mogla da stane u auto. Kakav je to lampa? I tako se ja to dovlačio jedno po jedno, ne razmišljajući na kraju da će igla i konac to na neki način ne reze. Ali što se tiče moje supruge, kada sam ja faktički napuštao tak, ja sam Sanji moj rekao, izvoli, imaš mogućnost da nastaviš tak. Ja sam sa takom završio, jednostavno mene je film umorio. Čak i više od toga. Jednostavno nisam više mogao da izdržim u toj nekoj samostalnoj, poznat se ga navoda, borbi.
svi naši srpski distributeri iz mog doba, Metrofilm, M-Export, Import, First Production, Provision, Vance, Bandur, nemam pojma koje je još bio, svi su nestali, mi smo ostali sami. I pod udarcem svih stranih kompanija koji su polako oduzimali taj prostor, ja sam donao odluku, Boga mi je 3-4 godine, da napustim distribuciju, jer ja nisam mogao da uđem u salu da odgledam film. Pogotovo kada vidim glavnog junaka da digne ruku i počne da leti od zemlje do neke druge planete i nazad. Mada biste rado imali njegovu lutku, Lorencu. imam i te lutke, imam Batmana, imam Supermana, imam Spidermana, koji je ostao u Takvudu. Njega nisam budućim vlasnicima tako da sam poklonio tu lutku i to je bilo jedno vreme kada sam ja sa time bio oduševljen i to ljudi vole. To nešto ne znači, pošto ja to ne volim. Ja sam se jednostavno zasitio toga i moja ta promena ka dizajnu, interijeru i restoranu kao veliki gurman je sa moje lične strane prihvaćena sa velikim oduševljenjem, jer ja sam ušao u jednu sferu gde nemam nikog iznad sebe. Znači, u ugostiteljstvu moja Sanja, ja i niko više. A u filmu milion ljudi, supervizora i tako dalje su stajali iznad mene i na neki način kontrolisali, upravljali, naređivali i tako dalje. Ali ne mogu da kažem da iz tog filmskog dela mog života i iskustva po filmskim studijama po Americi sam strašno puno naučio, video i ukapirao šta je scenografija. Jedan dečak je, na primjer, bio kad sam bio u Hollywoodu, snimao se Poslednji samuraj sa Tom Cruise-om i moj supervizor, Saša Shapiro, kaže, znaš ko je onaj čovjek? Ja kažem, kako ne znam, znam. E, njemu ne smiješ ništa da kažeš, a mene možeš da udariš, pljuješ, šta god hoćeš da mi kažeš. Od njega mi živimo. I on je talenat i on je najpoznatije. Sve ovo što vidiš od administracije je nebitno u našem poslu. Tada sam prvi put počeo da razmišljam šta znači ta vrednost imati tu ideju i biti talenat. I to se nekako provlačilo kroz mene da ja sad kažem, kad sam prvi put napravio nešto ili osmislio nešto i dao nekom umjetniku da mi napravi neku figuru, ja sam vidio da ja negde u sebi imam dar da budem šaljiv. Znači, da kroz te figure, figurice, opremanje, staviti Elijena pored ovčice sa Stare planine, pa ste za sve ljude to šok. I oni kad vide Elijena i vide ovčicu, pa ste to već možda da mislite kakve reakcije. Da, i može tu svašta još da se vidi, a na jednoj izložbi za nekoliko dana moći ćete da vidite neke još šokantnije stvari koje je osmislio Zvonko Đorđević. Pričat ćemo o tome posle reklama, a dugujemo gledalcima i priču koju smo počeli u početku, a to je da ste dobili jedno jako lepo priznanje, tako da vidimo se za nekoliko minuta. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Mark i Jack imaju nešto zajedničko. I'm pregnant. Ovog septembra saznajte ko je gospodin pravi. Beba Bridget Jones u bioskopima. Distribucija Paramount Film. Upala mokraćnih puteva, tegobe kod mokrenja, česte urinarne infekcije. Priroda ima rešenje. Moć etarskog ulja origana u palisep kapsulama. Više od 25 godina iskustva u olakšavanju tegoba mokraćnih puteva. Nauka i priroda u službi zdravlja. Institut za proučavanje lekovitog bilja dr. Josip Pančić. Najteže je napraviti prvi korak, pobediti izazov, osetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim, okretnijim, sigurnim u sebe i u pobedu. Uspešnim, srećnim, da zajedno stignemo do cilja. Za svaki vaš uspešan korak, obuća Metro. I
Jadranski forum mladih. Sarajevo, 23. septembar. Lepa. Ružna. Uzor, a loš. Voljena, a zagađena. Ovo je zemlja za nas. Ne prljaj je, nemaš izgovor. Spavaća soba 13 kvadrata nije srećan broj. Pinkalom je na klaviru ostalo ko sas. Stambeni kredit više nije bauk. Naša najbolja ponuda i promo period za prvih 15 meseci. Jer Unikredit banka slavi 15 godina rada u Srbiji. Sam ti rekao da će sve da bude u redu. Izaberite stambeni kredit Unikredit banke. Sad je trenutak. Zvonko Đorđević, moj današnji gost, čovek koji stoji iza mnogo toga u prethodnih nekoliko decenija, a evo sad smo pričali nekako o omiljenoj temi, o Lorencu i Kakalambi, tom jednom neobičnom konceptu koji svi toliko volimo. Kako ste nagradu to dobili? Mislim, nagradu dobila moja Sanja kao vlasnica restorana. To je ambasador Luče. Tu nagradu daje... ja mislim, jedno od svetskih najvećih firmi iz Toskane koja se bavi proizvodnjom vina. Luče je njihovo najkvalitetnije vino i oni dele tu nagradu svake godine, svake druge, po nekih podaju i dve nagrade za 2016. godinu, ambasador Luče Lorenzo i Kakalamba. Šta to znači? Mislim, najbitnije je da smo mi 40. restoran u svetu koji je dobio taj restoran. U Istočnoj Evropi ih ima, mi smo četvrti, nijedan u ex-Jugoslaviji, a u svetu ih ima od Los Angelesa do Tokija. Uglavnom pripadaju fine dining restoranima. Mi smo jedini restoran koji ima vrlo mali deo tog fine dininga na meniju, ali smo više ona konzervativna kuhinja po želje moje Sanje, stara italijanska iz Toskane, toskanska kuhinja i stara tradicionalna kuhinja iz Pirota sa Stare planine. Što pretpostavljam da je bila vaša želja? Pa ona je, kad se vratila sa akademije iz Firenze, skuvala mi je neke špagete. Ja sam rekao, pa Bogu Sanja, ko će da ti jede ove špagete u Beograd? Ovo, da je meso, da su čemčići, da je ono. I onda je ona rekla, pusti mene, ja ću da radim moju Italiju, a ti uzmi, radi šta ga hoće. Ja sam prvo htio da zloupotrebim Zlatibor, jer Zlatibor je mesto gde ja odlazim, odmaram se, Sanja imamo tamo kuću. Međutim, onda sam kapirao da sam ja faktički iz Pirota rođen Piroćanac, da je Pirot totalno nekomercijalizovan. Imam čak i familiju tamo i onda sam otišao i obišao sve tamo i vidio sam da je Pirot strašno bogat grad sa stvarima o kojima ljudi pojma nemaju. I onda smo uzeli nadimak moje porodice, koja je tamo pre Prvog svjetskog rata imala taj nickname Kakalamba. I onda je Sanja Lorenzo Medici, ja sam bio Kakalamba i tako smo napravili ime Lorenzo i Kakalamba. Ja sam otišao na Staru planinu i negde, tamo negde u nekom šipraži, je bila jedna kafana. Našao sam jednog kuvara, mladog, 18-19 godina, dvometraša. Pokupio ga, talentovan, pokupio ga odande i doveo ga u Beograd, dao mu stan, sve. I evo ga i dan danas. On radi. Kontroverze negde jesu deo vašeg života. Pričali ste malo pre, a mnogo je duža priča od onoga koliko mi imamo vremena, o nekim prapočecima vašeg bavljenja distribucijom filmova. Bili ste prvi, jedan od prvih videoklubova u gradu. Evo, reći ću, sećaju se stariji Beograđani, čuveni Zvinko, to je Zvonko. To je nadimak neki Zvinko, Zvonko. Kako je nastao taj nadimak, to je isto zanimljivo. To je supruga od pokojnog Mirze Delibašića Košakaša, koja se zove Beba. Ja sam nju zvao Biba.
A ona je mene zvala Zvinko, ali ja ne umem da izgovorim to onako mazno kako je beba umela da izgovori. I ja sam, pošto sam radio po Africi, po arapskim zemljama, i pošto sam dolačim te filmove i upoznao te ljude koje se bave tom svetskom piraterijom, glavni taj Baja Bosi bio na Bahrainu, zvao se Omar al-Sharif. I ja sam nekako došao do njega, nije bitno, i pošto dolačim te filmove u Beograd, bez ikakve namere da ja to komercijalizujem, presnimavim ili nešto. Ja sam jednostavno pravio svoju kolekciju, to su bili sve najnovi filmovi, ali on imao direktnu vezu sa Hollywoodom i oni su skidali te trake preko tele Kina i on je distribuirao po čitavom svetu. I ja sam to počeo da radim i sad kako su dolazili prijatelji, ja dođem iz Iraka, iz Kuvajta i dolaze prijatelji, šta si doneo, ja pokažem. Daj mi da presnimim. U toku noći ceo Beograd to presnimi i ja vidim u Politici se pojavljuje top lista i sve filmove koje sam ja donao. I sada moje društvo, tu je bila i beba i tako dalje, kaže, ajde, kako da ih osujetimo? Ajmo da izmešamo sliku filma i sa nekim natpisom. Natpis je glasio, sve vas puno pozdravlja, Zvinko. I odmah po čitavu Jugoslaviju počne, kaže, ima neki Zvinko koji ima sve nove filmove. Ja sam vidio da tu ima novca, registrovao radnju koja se zvala fotografska delatnost, paušalac i tako dalje. Ja sam počeo to da presnimavam i sad je bilo, ako hoćeš film sa Zvinkom, imaš jednu cenu, ali ako hoćeš da ti skinem Zvinka, da bi dalje mogu da prevodiš na drugu cenu, i to se pretvorilo u ozbiljan ozbiljan posao koji je trajao izvestan broj godina, dok Amerikanci nisu rekli svoje i ušlo se u legalne vode. Oni su to dozvoljavali. Oni jednostavno to dozvoljavaju. Pa, znate šta, mi nismo ni imali ništa drugo. Nama ovde je to bilo normalno. Tad nismo ni imali zakon copyright. Ali činjenica da je to bila piraterija. Da, prava piraterija. Da. Ali to jeste onako kontroverzno zato što mi znamo što o tome mislimo. Zahvaljujući vama i raznim drugim ljudima, posle smo videli neke filmove koje inače nikada ne bismo videli dok nije došlo vreme legalne distribucije. Ali pomenuh kontroverze malo pre, to je onako bio jedan za svoje vreme možda malo čak i riskantan posao. Pa onda kontroverze su i Lorenca pratile u smislu da je ljudima bilo nejasno šta je sad ovo dok nisu navikli. Pa vi sad otvarate još jedan ovih dana novi restoran koji će opet verovatno buru da napravi. Restoran se zove Djukov Duduk. Ja sam teo da restoran posvetim John Wayneu, pošto je on meni ovako impozantna ličnost, glumac, ozbiljan kulinar, znači ima svoju knjigu Kako roštiljati. Međutim, njegovi advokati to nisu dozvolili da se zloupotrebljava njegovo ime, slika, bilo šta. I onda sam ja osmislio Djukov Duduk. To je Djuk kao vojvoda od Duduka. Duduk je jedan instrument koji služi u Azerbejdžanu i na Staroj planini kada se prikuplja stoka. Međutim, u Pirotu se duduk koristi kada neko nešto lupi, a on kaže duduku jedan, što kaže tupko jedan. Tako da je ovo vojvoda od tupka i tupka, i to je neko moje bilo megalomansko rešenje kako da se izvučem iz neprijatnosti, jer sam već Djuk, kako se zove, najavio. A da se samo vratim na jedan strašno interesantan detalj iz tog perioda kada se tržište u video biznisu razvijalo i Amerikanci su to totalno pratili. Ja sam mislio da se to desilo jedino meni, to se desilo po mnogim zemljama u istočnoj Evropi, da su pokupljeni oni koji su razvijali tržište, a po njihovim merilima su se zvali pirati. Znači, dok sam ja imao taj video klub Zvinko, imao sam svoju top listu i u Americi izašao Back to the Future 2. I Dana Petković, koja je danas radi u svojoj firmi Dexing Film, a tada je radila u Inex filmu i bila je zastupnik Univerzala, Paramounta, tako neke kompanije, ali preko državne firme. I predstavnik Univerzala je došao u Beograd i trebao je da obilazi klubove i Dana pravo kod mene u videoklubu. I ovako top listu, upravo krenuo Back to the Future 2 i na prvom mestu Back to the Future 2, a na drugom mestu Back to the Future 3. Čovjek skuhati se glavu. Taj film počinje tek za ove 6 meseci da se daje u Americi. Otkud postoji kopija Back to the Future 3. Jedni su jednostavno dozvoljavali da onog trenutka dok su nisu videli da je celo ex-jugoslovensko tržište razvijeno, onda su na neki način taj Jugoslav pol koji je bio
na neki način monopolistički, nisu dozvoljavali da se plaćaju puno filmovi, razdvojili na današnje države i danas Amerikanci u eksploataciji filmu uzimaju 20 puta veći novac nego što radi. Da. Zanimljivo je sve, koliko je sve u stvari pomešano u vašem životu, koliko je jedno vuklo, drugo inspirisalo, u stvari drugo, iako su diametralno različite stvari u pitanju. Još jedna kontroverza, prekosutra u Beogradu otvara se u štabu jedna izložba koja opet ima veze sa ovim svim o čemu smo pričali malo pre. Sada ćemo vidjeti slike, neke još uvek se nalaze eksponati kod vas u kancelarijama. Ali imaće priliku posetioci izložbe da vide jedan deo toga. Šta je to? Ovo je bulevar sumraka na Šekspiru. Da, da, ali ko je to? Ko je to? Je li to neko pravio ili su to isto eksponati koje... Ne, ja imam kalupe. Imam kalupe za Šekspira, za Tita, za Terminatora i tako dalje. I onda smo počeli da to uobličavamo u neke figure koje su vezane za film. Evo ga Stalin, iza toga je Spock. To je sve... To su figure Tita, ovo je Šekspir iz Muve, Be Afraid, Be Very Afraid. Ovo je najzanimljiviji deo. Tu smo spojili glavu Terminatora, Vuka Draškovića sa tri prsta, a ovo je simbol Grozdica subotnje večeri gde John Travolta igra i znate ono na podijumu kad diže onaj jedan prst. Mi smo samo stavili, kako se zove, tri prsta i onda pričamo kao da je to čitava kompozicija Vuk Drašković, John Travolta i Terminator. Šta mislite, kako će biti reakcije posetilaca? Pa što ja mislim, mene su Amerikanci naučili da bilo kakav da je film, ako je i na neki način pun loših kritika i pun dobrih kritika, on je uspeo. Nemojte samo da izađu ljudi da su ravnodušni. Ovde mislim da nema šanse da neko izađe da bude ravnodušan, ali će 100% biti strašnih kritika, strašnih kritika, ali mislim da će biti ljudi koji će uživati, smejati se. I to, mislim, ja to skupljam, radim, farbam te moji mladi umetnici koje ja... Evo je Tito Zoro. Evo ga Lenin kao... Dosta neobično, da. John Travolta i tako dalje. Evo ga i tamo ima Predator i ja sam faktički krenuo sa tim skupljanjem svih tih figura i tu, kao što rekao, da držao sam to u nekom svom velikom magazinu. Ovo je Majku ti Božiju. Evo ga jedno prasence isto. I onda kada sam počeo da menjam ambijent Lorenca i sada Duke of Duke, svaki put stavljamo nešto novo. Jedno ljudi kada dođu kaže, pogledaj, ovo nije bilo, mi sad imamo gladijatora, Šekspira gladijator u Lorencu, imamo Tita Jodu, koji isto tamo sad dolaze, ljudi slikaju se pored toga, to je njima zanimljivo. Imate restoran koji ima divnu hranu, ali je prosto i muzejskog tipa, da ga tako nazovem, i stvarno ga vredi obilaziti i gledati, jer uvek ima nešto novo. Pravite izložbu u štabu, otvarate Duke of Duduk i da završimo ovu priču danas, pravite još jednu humanitarnu akciju ovih dana. Jeste, jednu humanitarnu akciju. To će da se dešava 20. utorak sledeći, 20. septembra, u 6 časova u Lorencu, zatvorenog je tipa i ta humanitarna akcija pod pokroviteljstvom naših dragih glumaca iz Beograda. Biće posvećena jednoj ličnosti i to je stvar koja je ovako dosta delikatna, ali ljudi iz Frescobaldija su poklonili 18 boca arhivskog vina, vrlo skupog. Ja ću imati nekoliko svojih figurina i sav taj prihod ide u humanitarne svrhe. Zvonko, hvala vam na dobroj energiji i na svim ovim divnim idejama koje nam uveseljavaju život. Hvala vam i na dobroj hrani i na filmovima. Hvala i vama na pozivu. Nekako sva zadovoljstva naša imaju veze sa onim čime se vi bavite. Hvala mi što ste došli u Tri tačke danas. I eto, najavili smo jednu zanimljivu nedelju i neke zanimljive događaje. Zvonko Đorđević bio je gost Tri tačke. Pozdravljam vas, doviđenja.